Roditi se 1948. godine u selu Ba nije bila baš velika privilegija, a to se upravo desilo našem sagovorniku Radošu Milosavljeviću. Kako i na koji način je izborio svoje mesto pod suncem, saznaćete u nastavku priče. Radoše, zbog mlađih Kližana, kako bi se u dve, tri rečenice predstavio? Evo ovako, ja se zovem Radoš Milosavljević, rođen sam 1948. godine u selu Ba, od oca Zdravka i majke Rose. U selu Ba sam živeo otprilike do 60. godine. Tako, baš da meseca ne mogu se setim, ali tu, nedelje 61. sam se doselio u Ljig. U Bau sam išao prva četiri razda osnovne škole. Posle završetka ta četiri razda bio sam odličan đak. Roditelji, s obzirom da su imali veliko imanje, a bili su, što kaže sami, njih dvoje, nisu imali nikog više osim mene, oni su odlučili da me ostave na selu. Ja sam ostao tu godinu na selu, imanje veliko, ima se, radi puno, ja sam mali. Ja danas kad kažem nekim mojim kolegama ili kad kažem mlađim ljudima, na primjer, šta sam ja radio za tu godinu, to je dete, znači posle četvrtog razreda osnovne škole, ljudi ne veruju, prosto ne mogu da veruju. Mi smo radili sve poslove poljoprivredne koji se rade, čak jedan od poslova to je košenje, na primjer, to je, zna se u ovim poslovima da je to vrlo težak posao. Ja sam to sa mojim ocem morao da radim, ne, što kaže, nema ko. Mi otkujemo kose, gore na Rajcu imali smo livade, otkujemo kose i sad ja kosim, on mene stavi napred, a on za mnom kosi i ja mali kosim, tako, ma, svi se ljudi čude, na primjer, kako ovoga, kako je to moguće. E sad, da bi poranili rano, mi nismo silazili kući, nego moji nisu imali kolibu na Rajcu, dok ovi iz familije su neki imali, ali mi nismo imali. Mi ispod sena odgrneo malo sena i onda spavamo tu senu za ujutru da budemo spremni rano da poranimo dok nije ugreo dan. Znači, živelo se u to vreme kad sam ja rođen 1948. godine, pa taj period, znači, mog ranog detinjstva, uopšte u Srbiji se živelo teško na selu, pogotovo. Selo je nije imalo puteve, nije imalo mehanizaciju, uglavnom se zemlja obrađivala na dosta primitivan način za današnje gledanje, sa stanovišta današnje razvoja tehnike i modernizacije. A pogotovo ono što moram da kažem, tvoje godine rođenja je 48. To je, znači, ona vreme informbirova, a pogotovo baš, nije baš bilo mnogo popularno biti i živeti i biti rođen u Bau, je li tako? Ipak... Evo, vidite ovako, na primer, ja, kada sam se doselio u Ljig, ovde moji su prodali deo imanja i kupili su ovu kuću u Ljigu, znači, ja sam se doselio 61. Prvi sam ja došao ovde, roditelji su još živeli u selu. Peti raz sam išao u Slavkovicu, to moram da ispričam, to je bilo interesantno, na primjer, kad sam posle te prve godine što sam ostao u selu, ja nisam hteo da ostanem da radim, zato što je bilo mnogo naporno za mene i to, ja sam kukao da idem u školu. I oni, kad su videli da ja nemam neku nameru da ostanem da se bavim poljoprivredom i to, oni su posle me dali u školu, posle sam u peti razred u Slavkovicu, bio tad peti razred u Slavkovici.
Posle petog razreda morao sam da krenem dalje u školovanje, to je šesti razred. E sad, taj šesti razred, mi smo putovali iz Ba u Ljig. Pošto u to vreme u Ljigu su bila valjda dva ili tri automobila, a autobus je imao Granit, preduzeće koje je vodilo radnike za Slavkovicu. Jedino, što kaže, prevoz u to vreme. Pa jedno vreme se dogovore nekako, šta ja znam, sporazumeju se da vozi autobus i nas. Međutim, pre autobusa, dok nisu se to dogovorili, i Konić, ovaj, sad sam zaboravio kako se zove čovjek, dogovore se gore da mi, deca koja smo išla u školu, vozi on nas konjima i kolima konjskim. Posedamo mi deca i on doveze nas ovdje u školu i vrati nas sa konjima. Pa to je jedno vreme tako trajalo, a onda su, znači to nije dugo trajalo, jedno vreme smo išli peške. Mi smo išli iz Milosavljevića u Ljig, to je otprilike 12 km ima u jednom pravcu i 12 u drugom. Ali mi smo išli prekim putem preko građenika, Čardaka. Znam, uglavnom, kad poranimo nas, četvoro dece iz tog kraja bilo, kad poranimo, da ne bi zakasnili ovdje u školu, da kad sunce izlazi, kad smo na građeniku, na vrh građenika i kad sunce izlazi, znači nećemo da zakasnimo u školu. I tu godinu smo uglavnom tako nešto peške, nešto jedno vreme tim autobusom, nešto to sa konjima, uglavnom na razne načine, ali bilo je zanimljivo, mi smo pravili tad zimi, bili su veliki snegovi, pravili smo sličuge kod kovača, iskuje dole, pa mi napravimo drveta, ono gde će noga stane, pa gore kanapi, vežemo to za čizme dole ili šta smo imali na nogama i onda mi se uhvatimo, švercovali smo se kad idu ljudi kolima ili nešto, mi se uhvatimo za kola i onda idemo sa neki se bunili, neki su nam dozvoljavali, a tad se ljudi prevozili čezama i tako, pa kad naiđe Dragomir Radović sa čezom, mi se uhvatimo za red i onda guramo, znaš, to je bilo ovako za to vreme interesantno. Kako je otac podneo tu tvoju želju za školovanje? Da li mu je bilo teško da... Pa, oni ljudi koji su bili opredeljeni da žive na selu, u svakom slučaju su gajili nadu da će ja ostati tu i zasnovati porodicu, međutim, ne znam, to su neke životne stvari koje ne može sam čovjek da opredeli. Mogu ja reći da sam ja bio tad kao dete prepametan, ali jednostavno nešto nisam hteo da ostanem i nisam hteo da ostanem i nije imalo izbora drugog, morao sam da krenem. E, posle oni kad su videli da nema opstanka gore, oni su posle prodali deo imanja i kupili ovu kuću ovde i posle se doselili ovde. Znači, tako da sam... Znači, 61. postaješ Ljižanin, baš jest, pravi. E, tako, ja sam došao ovde u ovu ulicu, u ovoj ulici bila je ova kuća, ova do mene kuća, ovde Karaulići i ovo je sve bilo prazno. Znači, nije bilo ovde gore da je sad pokojnog Žilovića kuća i tu je bila Cepana i tu je posle bila livada. Tu smo mi svako večer igrali fudbal iz ovog kraja. A inače ova ulica je izlazila na magistralu gore, tako da te kasnije posle skraćeno da ne izlazi zbog krivine ove. Ovde ja kad sam došao, za mene kao dete, to je bilo vrlo interesantno. Ja to sad povezujem... To je Ljig 60-ih, je tako? Jest. Ja to povezujem... Ja moram da kažem ovo, da ja sad radim neku emisiju, škola se je održala isto po tako selima, gde susrećem decu što sam ja doživeo. Pa me to vraća u moje detinjstvo i to. I ispričat ću sad jednu priču da bi povezao ovako. Skoro pre mesec dana sam bio jedno selo tamo kod Lukovske banje.
gde deca su iz jednog zaseoka gde žive Sasi. Sasi su rudari koji su u 12. i 13. veku vadili rudu u ovim našim krajima. To je interesantno, kaže da su ti ljudi bili niski rastom, da su bili jaki i da su oni pravili okna u planinu koliko oni mogu da uđu sa kožnim torbama na leđima. Tamo su kopali tu rudu i iznosili. Ali kaže da je interesantno, nema nekih zapisa o njima toliko mnogo, barem koliko ljudi tamo u tom kraju znaju. Možda ima u arhivu Srbije ili negde, nisam to izučavao, ali po pričanju tih ljudi tamo, kaže da su oni međusobno se ženili i udavali. I tako da je malo došlo do neke poremećaja u tome. Tako da ta deca nisu baš nešto posebno inteligentna, ali su jako siromašni. I sad oni su izgubili svoj identitet. Znači, ostali su tako, što kaže, zatvoreni, ali su primili sve srpsko, mislim, i običaj, i veru, i sve su primili, ali njih zovu Sasi. Znači, i danas dan njih zovu i Sasi. I dva đaka ima, koji učiteljica iz Negotina, koja u toj školi ona spava i ima sobu svoju i to sve. Ona kaže, ja sam prvi put ovu decu vodila u Kuršumliju da vide autobus i da vide mnogo ljudi. Zamislite, mislim, ovo je, koje je to vreme, da ne možda verujete. Ali su, po izgledu dece i po šišanju i po to, vidio sam, su jako siromašni, znaš. I ja to, setim se, Bože, ja kad sam došao ovdje u Ljig, znači u selu nije bilo radija, nije bilo televizije, nije bilo nikakvih informacija. Kad sam došao ovdje u Ljig, deca ovde, puno dece bilo u ulici ovde. Mi smo se igrali kao i sva deca što se igraju i kažu meni deca da se igramo kao boje indijanaca. Ja nikad u životu to nisam čuo. Razumete? To su te godine bile. Nikad to nisam čuo. Ja sam posle kupovao romane, ja sam posle saznao, ja sam čitao to, ja sam prihvatio igru i mi smo se igrali tu posle, to da ne pričamo. Ali kažem, ja pričam te trenutke kako je tad bilo to. Ti nisi imao gde, odakle ćeš, razumeš mi si? Otkud u Bavolj da znaš kao boje indijanaca. Ne možeš to da, razumete, to je bilo sve vreme, znači pričamo o nekom vremenu koje sam ja živeo za ovi moji, evo, 59 godina i šta sam ja, mislim, doživeo i to. I tu je naravno krenulo, posle ja sam učio ovde u Ljigu, sam bio do 12 godina, znači osmogodišnju školu i gimnaziju sam završio ovde. Dobro. I to je, znači, deo moje mladosti, što kaže, najlepše. Ovde je bilo, makar moje vreme, kad sam ja bio mlad, bila jedna zdrava omladina, bilo jedno druženje, dobro, bilo... Mi nismo imali tad kafiće i šta ja znam. Bile su kafane, muzika i mi smo se družili tu u parku, tako na određenim mestima gde smo učili da sviramo gitaru, gde smo pevali, gde smo se družili. Mi mladi, ja se sećam dobro toga, i pravili smo žurke kući. Bilo je tu... Bilo tu mnogo lepi, dočekivali smo nove godine, mislim razne te proslave i to su lepi, što kaže, lepedne uspomene gde sam i naučio i da igram. Posle mnogo voleo da igram, igrao sam tu jedno vreme u folkloru, u Domu kulture. A gde su se pravile nove godine obično? Jeste imali nešto organizirano? U klubu mladih. U klubu mladih, tu je, da, gde je radila Doca dole. E, tu su bile... Što kaže, i prvi poljupci i sve u životu, što čovjek prvo u životu možda doživi, to je bilo. Ali to je bilo mnogo lepo. Da vam kažem nešto, ja putujem danas dosta po Srbiji i po svetu sam putovao i to je sve na neki način komercijalizovano toliko da je i ovim mladima, ja mislim danas, mnogo teško u odnosu na tu iskrenost i tu spontanost kako smo mi doživljavali tu mladost našu. Razumeš, mislim, u to vreme.
A inače, kad sam došao tu u Ljig, prvi put sam vidio televizor u Rajcu, u kafani Rajac. Tu je bio postavljen televizor i tu se gleda. A inače smo posle, da bi gledali, na primjer, utakmice, fudbal, i da bi gledali boks koji je profesionalni tad davan i koje su razne utakmice bile, sećam se Partizan kad igra u finalu i uopšte to su bili za nas događaji, mislim, razne te, nije tad bilo košarke toliko, tek je počelo, na primjer, u Ljubljani, ono kad smo postali svetski prvaci, to, mislim, ali... Bio je Cassius Clay popularan, je tako? Jeste, da, i pre njega, i pre, to su bile u jutarnjim satima. E, to smo gledali u električnom preduzeću gde su nam naplaćivali, čim se je tad bilo 5 dinara ulaz. A baš ovo, na primjer, u Rajcu, jel, to se, bude pun Rajac kad bude tako neku utakmicu? A jasno, pa nema, kako bre, pa... Nije mi malo te ne bilo ni televizor. Ja ne znam sad koliko je ljudi, to verovatno ovde statistika ima, ljudi znaju, mislim, vidim da su pravili neku monografiju Ljiga i to nisam još to sve upoznao. Ne znam baš sve te detalje koliko je ljudi imalo u Ljigu televizor, ali to je bilo možda na prste, možda mali broj, ja ne mogu sad tačno da kažem, ali većina ljudi nije imala. Mi smo gledali to u Rajcu i u električnom preduzeću. To je bilo tu. Tu je bio televizor. Jel se znao neka hijerarhija, stariji su pred televizorom? Jeste. Bilo je više tu uvažavanja i poštovanja starijih ljudi nego danas. I normalna stvar, to je svugde bilo tako. Mislim, to se znalo. To se podrazumevalo. To nije, mislim, da je neko morao, nego to se... Nina, pamet nije moglo da vam padne da će taj televizor koji ste prvi put videli u Rajcu s neke strane i odučiti vaš život da ćete provesti toliko dugo na RTS-u, tako? I to je sticaj okolnosti. Jeste. Na određen način, kad pogleda čovjek, sticajem okolnosti sam, jeli, bilo je tu, što kaže, događaje u životu, ali jedan prelomni moment je bio moj prvi susret sa televizijom Beograd. Televizija je Beograd 71. godine bila isto televizija koja je bila u usponu i u razvoju, a inače je kasnije vrlo brzim koracima napredovala. Ja sam došao 71. godine. Odmah posle toga je televizija uvela televiziju u boji i došla su prva reportažna kola u boji. To je bio događaj isto, mislim, vrlo interesantan. To je bilo 1971. godine, je li tako? Ste počeli da radite na televiziji? Ja sam počeo 71. a odmah zatim posle je uvedena televizija u boji. Ja sam, radeći poslove, kad sam se zaposlio, to su poslovi montera bilo, ja sam radio i na linkovima, našim predajnicima. Znači, obišao sam u Srbiji sve predajnike koji su postojali u Srbiji. Naravno, posle nisu srušeni. A inače, to je za mene bilo vrlo interesantno. Na predajnicima su mogli da se gledaju programi svetskih TV stanica i razni drugi programi. To je ovako za mene ostavljalo vrlo pečatljiv utisak uopšte ti predajnika kako su napravljeni i sad tu zavisi u kojim meteo uslovima smo išli na te predajnike, tu su bili događaji. Treba izaći kad je sneg negde, znate, pa tu se raščišćava za nas da izađemo, ali kad ne stigne se raščisti, jedno smo na ovaj... Jastrebac išli, vuko nas, Land Rover je vuko ratrak. To je snežno vozilo koje danas izvuče gore. Ja moram da ispričam da je ovde rad u televiziji Beograd u vreme koje je prošlo iza nas do raspada Jugoslavije, to je bio jedan izuzetan događaj. Mi smo radili sve, počev od
razni zabavni obrazovni emisija, do politički emisija, odnosno do bio je vreme Tita. Za nas kao mlade ljude i uopšte za ljude tog vremena, sad ljudi to drugačije doživljavaju, ali za to vreme to je bio jedan izuzetan događaj. To bile su prvo provere velike, druga stvar, bili smo svi poznati tim organima bezbednosti. Da uđete, da radite negde gde je Tito na metar ovako, to je bilo, da ne pričam kakva je to bila kontrola i šta je to bilo. Imali smo propusnice, pa kaže, šta ja znam, ova boja može na ne znam, 100 metara, ova na ovoliko, ova na ovoliko, a na metar ova boja. I vi možete da priđete do Tita samo sa tom bojom, nema šanse da neko drugi uđe. Mogu da vam kažem, zadnji kongres kada je bio u Sava centru, kako je to tad funkcionisalo, ja ne znam da li šta sad, evo ja radim i sad, ali ne znam da šta funkcioniš. Bio je Cigadan koji je šef, tako ga zvali, nije bio, nego takav nadimak imao. On je bio šef za medije. On na ulasku u Sava centar, službeni ulaz, gde on gleda ovako na sat i kaže: fotoreporteri, snimatelji, imate 3 minuta, sad! Otvori vrata i oni ulete i koji sli... Nema tu neki da kaže, ma ja ću, šta on meni kaže? Ma šta kaže, be, tu nije bilo pogovora, razumeš, misli, to 3 minuta, ko je šta uradio? Ono, oni sednu tamo, ono, presvištu, ko je šta sliko, nema, gotovo. Ali je bio samo jedan kanal, taj, yes. RTS-1. Mislim da će biti našim gledalcima interesantno, pošto ste radili sa mnogim poznatim ličnostima, pošto su ti novinari u to vreme bili prava maltene božanstva, kako su se oni prema vama obhodili? Je li su to bili normalni ljudi, je li se osetio neki vid prepotentnosti? Slušajte, da vam kažem... Mića Orlović, na primjer, ta ekipa starih. Da. Ja razgovaram i sad sa mojim mlađim kolegama, nekako ne može čovjek da da neku ocenu, jer drugo je vreme bilo, drugi su ljudi bili. Samo jednu stvar mislim da je kvalitet bio iznad. Da ti ljudi su imali vrednosti. Naprimer, ja bih mogao sad redom da nabravim, mora bi trajala dugo emisija, ali kao što ova emisija što vi radite, što govori, to je radio Nedeljko Ješić, kod nas Ljudi govore. To je bila vrlo gledana emisija i popularna i interesantna, mislim, jer on je birao interesantne teme, interesantne ljude s kojima je razgovarao. Mića Orlović je bio, ja sam s njim radio kvizove. Ja sam radio, on je uglavnom posle dnevnika, kada je radio u dnevniku, znači, ja nisam toliko radio u dnevniku, radio sam uvek druge neke emisije, a za dnevnik smo radili samo kad rade reportažna kola, ili kad su neki prenosi gde učestvuju reportažna kola. A dnevnik i danas danju ima svoje ekipe, posebno, koje rade dnevnik. Radio sam kvizove, prvi kviz koji sam radio, to je bio kviz na 4 točka. Zvao se Rađen u domu sindikata. Ja sad kad se sretim, ova Mojsilovićke, ove sestre, dve, jedna je profesor sad i književnik, a ova druga isto je bila jedno vreme urednik kod nas. Kaže njima, sjećate se vi kad ste bile devojčice, možda drugi razred gimnazije, bile ste asistentkinje Mići Orloviću na 4, kaže, sećamo se. Razumete, mislim, koliko, to su davna vremena bila. Znači, bili su to ljudi s kojima, ne znam, ja nisam osetio nikad, bili su kulturni ljudi, bili su ljudi od nivoa, nikad, ja nešto moram da ovde kažem. Radio sam od mnogih naučnika, veliki ljudi, izuzetni, koji danas u svetu su elitni profesori na visokim univerzitetima i to. Da li verujete, ljudi, da su to ljudi tako jednostavni,
tako, rekao bi čovjek, kako je jednostavan čovjek, da ne možda verujete, mislim, koliko su to. Ja ću vam ispričati jedna stvar. Radio sam portret Vlade Ajdačića. To je naučnik svetskog glasa, dobro, možda malo gledalca zna, to je najveći naš atomski naučnik koji je stvoren. Pored Lalić je još neki tamo, ali jedan od najvećih, znači koji je stvoren. Kratko ću vam ispričati samo njemu. On kaže ovako, on je radio u Vinči, tad je Vinča bila u punom, što kaže, razvoju. Ja sam nosio stoličicu iz Beograda u biblioteku da ima gde da sednem, kako je bila puna biblioteka. Kaže, ja radim tamo, pa idem u laboratoriju, pa radim, pa ponovo, pa tako, pa kaže, kad otkrijem nešto, izađemo na krug, pa počnemo da vičemo, razumeš, mislim, i kaže, kad sam prevazišao to, ja, kaže, raspišem 18 biblioteka sveta, ne bi bio ovi, laboratorija sveta, i svi mi odgovore, i ja odem, kaže, u Ameriku, kad je otišao tamo, kad je video, kaže, šta, mislim, kaže, ko zna šta je on otkrio tamo, njega uopšte nije interesa komercijalizacija, on je stvarao i ko zna dokle, što kaže, otišao. Ima tu velika priča o njemu, ali da ne dužim o tome, to hoću da kažem da sam radio velike te ljude koji su na tim visokim funkcijama i to su vrlo jednostavni ljudi. Eto, taj Vlada nama objasni, na primjer, gde nauka nije uspjela da dođe i kaže ovako, vidite to, zamislite vi, krug dvojke, kaže, ide tramvaj. I jedan tramvaj ide od Vukovog spomenika prema Dorćolu, a drugi ide od Kalemegdana. I sad ovaj jedan, kaže, nešto svrati u onu ražirnu stanicu dole na Dorćolu i izađe ponovo i produži da ide. E, kaže, nauka to nije otkrila u atomu. Ceo svet se sastoji u atomu. A kad bude nauka to, zašto, kaže, ovaj proton zaobiđe, pa e, onda, kaže, bit će veliko još novo otkriće. Inače, nauka je daleko otišla. Radim velike nauke, koliko je u genetici, koliko je u raznim oblacima. I kažu ljudi, za naredni 5 do 10 godina će toliko ekspanzija biti toga da... A kako vaša generacija, pa ćemo da pređemo opet malo na LinkedIn, samo... Važi. A kako vaša generacija, ovaj talas Pinkovizije, ovaj talas, mogu reći, slobodno mogu reći, ipak srozavanja jedne profesije, kako vi to lično doživljavate? Ovako, Televizija Beograd je kuća koja je imala takve programe gde smo mi bili na nivou vrlo razvijenih zemalja. Bili smo ispred Italije, na primjer, ako to nešto znači. Ili sada ne nabrajam te zemlje, nije to, nisam ja ni iz te oblasti stručnjak, ali samo znam to i mi smo pravili jako dobre programe. I dramske, i naučne, i obrazovne, i to je bilo. To se postepeno, kako se urušavala država, urušavalo se i to. Da bi se pojavile nove televizije. Moram nešto da vam kažem o tome. Ja sam, pored mog redovnog posla, pošto nije bilo ljudi koji su poznavali televizijski posao, znači to je specifičan posao, onda smo nekolicina nas, da kažemo, tezgarili na ovim drugim televizijama. Oni su nas uzimali da, dok oni ne obuče svoje ljude i dok ono mi radimo tamo nekoliko meseci, da. I sad meni ljudi pričaju kako će u Beogradu biti 5-6 televizija. A ja sam sve zamišljio, pošto sam ja mnogo poznavao televiziju u Beogradu, kažem, od predajnika, repetitora, do velikih studija, reportažna kola, ogromne tehnike, mislim, jednog sistema koji je stvarno mnogo veliki. Kako, ko će imati pare da kupi tako to, reko, šta to? Ja sam mislio, to tako televizija mora da bude. Dođemo, Palma, sećam se, otvorila se. Jedna soba, jedna kamera, jedna montažna jedinica, kaže, ovo je televizija. Kaka televizija, bre? Kaže, ovo je televizija, jeba. A
to je, rekao, što se toliko televizija otvori. To je jedna soba i kupiš malo tehnike i televizija. Kad ono stvarno vidite da se tako dogodi. A ja nisam mogao da znam, zato kažem, te sve televizije što se otvarale i uopšte programe kako su pravile i to sve, to je sve urušavalo našu kulturnu javnost i naše. Samo da vam kažem nešto, 60. Možda ću pogrešiti godinu, prvi je počeo Radio Šabac da emituje pozdrave i želje slušalaca. I to je, tu je počela, radio sam ja i te pevače što pevaju razne pesme i to da vam ne pričam, sve sam to radio. Znači, oni su prvi počeli da lansiraju tu vrstu muzike, taj novi folk koji je. E, tu je bilo u ovom periodu, svjesni ste svega, a što je meni žao, kao čoveku ovako, a sad se negde to pokušava da se vrati, ali mi je mnogo žao, ja sam kao mlad dečak zapamtio, na primjer, vašar, šta znači reč vašar? To je, uzmemo na primjer vašar u Slavkovici, u Porti. Eto, da objasni kratko, da ne bi to bilo. Znači, skupi se narod tu, to je bio događaj za taj praznik, za taj dan. Onda dođu muzike, jedna, dve, tri muzike, to, koliko je veliki vašar, toliko po muzici se meri. I sad ljudi igraju. Mladić dođe, poruči kolo, onda bira devojku da igra do njega, koja će da igra. I sad, ljudi su poznavali muziku. I on kaže onom muzičaru, sviraj mi to i to kolo. A onaj, čekaj, kako bi, onaj kaže, počne mu zviždi i to, a ovaj, dok on to ukla, e, to, to sviraj. I onda on igra, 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 i kaže sad, sviraj mi to kolo. Ovaj promeni muziku, ovaj igra drugačije. Pa onda sviraj šetnju, naprimjer, pa pa sviraj sad koliko ima novca da plati, jer on toliko kola igra, razumeš, mislim. Ali to je bilo nešto što je krasilo ovaj narod. A evo, na primjer, sad sam bio u Knjaževcu. Knjaževac ima 17-18.000 stanovnika, vašar bio neki, da li bi, koji je bio, Đurđevdan. Kaže vašar, rekao, baš mi da je, šta je vašar? Poređali one tezge i preprodaju robu. I ništa više, čoveče, negde u nekoj kafani, ako pljušti neka muzika, nema ničega od onog što je Srbija imala. Da razumeš, mislim, nema. Tako se brzo... Nema, sve se upropastilo, evo, evo sa što je još najcrnje, evo naš kraj ovde, evo gledajte, gde god odete na svadbu. Sad nekako se ovi muzičari malo i trude da nauče da sviraju. Ali kad je to počelo pre, na primjer, 20 godina, mislim, oni prvo... Malo znanje su imali muzike, ali su nabavili ozvučenje, a i to ozvučenje lošo. Mislim, pa to kad grune, sve je bilo dobro, samo se nije moglo slušati. Mislim, sve. E, i to je tako i još uvek traje. I uvatilo Srbiju celu, na primer, sad ne može da bude, na primer, skoro sam bio tu u Velikom Popoviću na nekoj veridbi, lepo, domaćinstvo, sređeno, sve je visoki, ovako, stvarno i lep kraj, mnogo lep i ambijent lep, i nas bilo jedno 30-ak. I sve domaćin zgotovio, sve kako treba, ali nema muzike. A ja kažem onome čovjeku što služi, tamo rekao, jeli bre, što nije malo neke, ne može, kaže, bez ozvučenja, ovi neće, za svadbu će prave ozvučenja. Pošto niste doveli malo da ljudi sviraju, ima gde to ima. Ima još uvek krajeva gde je ostalo to po staro. Naprimjer, bio sam sad Bata Berilovac, to je selo ispod Babinog Kuka, tamo od Knjaževca kad skrenja Staru planinu, bio taj vašar i došli 7 muzičara koji sviraju bez ozvučenja. I mnogo lepo bilo, baš vratilo me u neku, što kaže, moju mladost. A ja ću još jednu digresiju da ispričam kad to kako me vratilo mladost. Ja sam radio dosta sa ovom Mirom Adanjom, njene emisije, možda ljudi gledaju ovde i to. I ona ugovori sa slovačkim ambasadorom da ode u jedno slovačko selo u Banat.
da poseti jednu seosku kuću običnu. I ambasador, i ekipa, i mi tamo, i stvarno ambasador govori srpski. I sad to, te slovačke kuće su specifične, oni imaju velike neke peći u sobama, ovako. Ali to je tako autentično što je tu ostalo, da stvarno, mislim, i kaže ovaj ambasador, ja moram nešto da vam kažem, mene je prijatno ovo iznenadilo, u Slovačkoj, kaže, ja sam išao kod moje tete u selo, ista kuća, potpuno ovaka, ali, kaže, to se izgubilo u Slovačkoj, jer oni su ušli u Europsku uniju i to, pa su velike donacije bile, i kaže, to se sve izmenilo, a inače, kaže, ovako mene vraća u moje detinjstvo da je to tako isto bilo. E, tako i mene vraća kad je to... Međutim, nešto sam primetio, da na Muzičkoj akademiji u Beogradu ima odsek za etno muziku i šta ja znam ovo. I ti ljudi uče to, da održe to naše kulturno blago. Bio sam na jednom festivalu dole negde u Boljevcu, deli... Pa nisam odmah prepoznao koji su ovo, kaže, ovo sa Muzičke akademije, a lal vera. Ja sam im aplaudirao, iako sam radio, jer to rade momci izvanredno. Znači, pokušava se da se održi to, ali teško ide. Teško je li ovo jako prodrlo, ne možete ovdje jednog domaćina napravi svadbu, da, ja sam bio tu kod sestre od tetke gore u Kadnoj Luci na svadbi, i dok sam ja ručao, na primjer, to su oni uzeli kao dobre muzičare, ali dok sam ja ručao, oni su samo improvizaciju i sve na isti ritam da su puštili tamo snimljeno. Oni pevaju sve na isti. Nema nigde da ti... Razumeš, mislim, ta melodija osvira se da bude potpun ugođaj. Nije to samo... Da, ništa. Eto, vidi. To što se promenilo, što kaže ovako. Ali mora selo da se oživi. Treba javna sredstva informisanja, kao što je televizija Ljig, kao što je radio Ljig, ali opština i oni koji brinu o Ljigu, koje ovaj narod bira, da nije samo da će da napravi put ili da li da uradi neke, nego ne može jedna sredina da živi bez kulture, bez obrazovanja, bez... A jedino što nas može izvesti iz naše zaostalosti i prosvet, to je kultura. Ali ne možete vi, ako date privatniku koji vodi neku radio stanicu ili TV stanicu i koji pušta sve i svašta, to je, ljudi, sredstvo informisanja. Šta narodu puštate, narod tako razmišlja. Ne možete vi davati narodu šta god nekom padne na pamet i očekiva da narod ima kulturu i da narod... Jedno lično pitanje. Vi ste 35 godina proveli na RTS-u, je li tako? Jeste. Znači, ako Bog da, još malo pa ćete u penziju. Još imamo 5-6 godina. I da li ćete se vratiti u naš Lig? Ja polako, kao što ovde vidite kod mene krši lom, kažem, za ovih 5 godina ću ovako usput koliko mogu da renoviram ovu kuću i da sredim, da kad ja i moja gospođa završim ja radni vek, da dođemo ovde i da živimo, da okončamo ovde, što kaže, naš život, tako planiram. I mislim, zdravlje me još uvek dobro služi i nadam se da ću da sve to doživim, mislim, ovako po nekom mom osjećaju. Ali zato sad dok se bolje malo ovako osjećam, dok sam još mlađi, da radimo malo ovo, da sredimo i da kad budete došli ovde za godinu dana, u stvari, za 2 godine bit će ovo skroz u drugom... Skoro 60 godina, tako? Jest. 59. Jest, jest. Da kažem, prilično lepo izgledate da kucnem u drvo za svoje godine. Trudim se. Ja nadam se da ćemo sarađivati, da ćete nam pomoći. Jer bit ćemo, mi smo već u stvari zajedničkoj priči. A ovo sve što ste rekli, ako, ja mislim da ima još mnogo snage u vama da pokušamo nešto, bar malo da promenimo. Ja sam voljan, ovako usput razmišljat ću o vašoj televiziji, ako budem nešto meni ovako bilo interesantno da vam ponudim, ja ću vam ponuditi, a ako ja budem nešto
mogao vama da koristim sa mojim bogatim iskustvom. Ja u svakom slučaju sam voljan i nije to nikakav problem, što kaže, da unapredimo, jer cilj mi je i volim da ovaj kraj na određen način nekako pomognemo, ne samo Ljig, nego ceo kraj, da afirmišemo. Ja uvek ljudima pričam koji nešto znače, da eto, da mi u ovom delu, što kaže, kulture i javnog života doprinesemo koliko možemo. Hvala, hvala razgovor. I ja sam siguran da će ovo biti lepo saradnje. Nadam se.